Od danas počinje isplata 100 evra u dinarskoj protivrednosti za sve građane koji su se za ovu vrstu novčane pomoći javili telefonom ili na portal Uprave Trezora. Dnevno će se uplaćivati novac na račune oko 500.000 građana. Tom dinamikom očekuje se da će do 1. ili 2. juna biti završene sve isplate za one koji su se do sada prijavili za pomoć. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. Danas imam zadovoljstvo da razgovaram sa ministrom financija Sinišom Malim. Gospodine ministre, dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Ajde da počnemo od 100 evra. Dakle, koliko se građana do sada prijavilo, do kada traje rok za prijavu, kako građani u krajnjoj liniji mogu da provere da im je novac legao na račun? Pa mi smo jutros napravili presek, ujutru 8 ujutru, 4 miliona i 26.000 građana Srbije se prijavilo za ovu vrstu podrške, odnosno pomoći. Ako na to dodate, skoro 2 miliona penzionera i onih koji primaju novčanu socijalnu pomoć, koji su automatsku tu pomoć dobili, to je negde oko 6 miliona građana Srbije. Dakle, veliki uspeh ovog dela ekonomskih mera koje smo pripremili i koje sprovodimo, a koje su vezane za smanjenje negativnih posledica koje su izazvane COVID-19, odnosno koronavirusom. Za mene ovo veliki uspeh, nismo očekivali ovoliko veliki broj građana da se prijavi, ali im je zadovoljstvo da jeste, jer se pokazuje da smo ovom merom pogodili suštinu problema. Dakle, sećite se komentara negde na početku, pa ne, ovo nije potrebno, pa zašto bi ljudi to dobijali i tako dalje. Ovo je jedna ekonomska mera s kojom smo želeli da podržimo građane da kupe nešto što im je potrebno, da im pokažemo koliko je država jaka, koliko je stabilna, koliko smo finansijski odgovorni. Tako da najveći deo tereta krize država je preuzela na sebe i kroz ovu meru, ali je građanima Srbije pokazala da u vreme krize, i to možda po prvi put da budem otvoren u istoriji da je tako, da u vreme krize mogu da se oslone na svoju državu i da država tu da im pomogne. To važi i za građane Srbije, to važi i za privredu. Po pitanju prijava za 100 evra, dakle, do 5. juna traju prijave. Mi ćemo do 7. juna isplatiti sve one koji se budu prijavili. Sami ste rekli, od danas je krenula isplata onih koji nisu do danas dobili taj novac, dakle, penzioneri i oni koji primaju novčanu socijalnu pomoć. 500.000 građana ćemo plaćati dnevno, dakle, u narednih 6 ili 7 dana sve ćemo to isplatiti. Imamo novca u budžetu, novac je na računu, tako da se radujem tom trenutku da sve to isplatimo i da država pokaže da stoji iz obećanja koje je dala. E sad, rekli ste ekonomska mera, ali tu postoje različita mišljenja, ekonomska ili populistička? Apsolutno ekonomska mera, dakle, par excellence ekonomska mera, mera koju sprovodi i Sjedinjene Američke Države, koju sprovodi Japan, Singapur, dakle, najrazvijenije zemlje sveta sa sledećim ciljem, dakle, novac kada dođe u ruke građana, dakle, oni će kupiti nešto u prodavnici, oni će taj novac potrošiti na nešto. To nešto mora da se proizvede. Dakle, polako pokrećete proizvodnju u fabrikama koje su možda stale zbog koronavirusa. Država od toga prihoduje PDV, prihoduje neke poreze i doprinose. Dakle, pokrećete privredu i to je upravo bio cilj. I to je samo deo ekonomskih mera koje smo namenili privredi i građanima Srbije. Da vas podsjetim, ceo paket ekonomskih mera je 5,1 milijardu evra. Dakle, 11% našeg BDP-a. Mali broj zemalja u svetu je smogao toliko snage, ekonomske snage, da svoju privredu i građane podrži na taj način. To je slika jedne nove, drugačije Srbije. Srbije koja je ekonomski jaka, ekonomski stabilna, pri tome nismo ni na koji način ugrozili stabilnost naših javnih finansija. Apsolutno ne. Samo smo ostvarili cilj, a cilj je bio da se sačuvaju proizvodni kapaciteti, da se pomogne onima kojima je naša pomoć najpotrebnija, da se sačuvaju radna mesta. Ako pogledate, vi nemate milione nezaposlenih koje imate sada recimo u Americi i nekim drugim zemljama i u Evropi čak. Imate relativno mali broj nezaposlenih, novo nezaposlenih kao posledica ove krize, što je upravo bio cilj ovih mera. Pa pogledajte mere. Kada je kriza počela, mi smo rekli svim zdravstvenim radnicima ćemo povećati trajno platu za 10%. To smo i uradili. Dakle, svi su dobili povećanje plate kao vid naše podrške, pošto jesu imali veoma odgovoran i veoma težak posao da se bore za zdravlje naših sugrađana. Onda smo svim penzionerima dali jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 4.000 dinara. Dali smo obećanje da ćemo to da ispunimo u roku od mesec dana i to smo takođe isplatili. Kada pogledate preduzetnike, mikro, mala, srednje preduzeća, velika preduzeća u privatnom sektoru, ona su izabrala pomoć da im se
da ne plaćaju poreze i doprinose na zarade, da ne plaćaju porez na dobit, a s druge strane država, ja bih rekao, prvi put u istoriji naše zemlje takođe, kaže evo izvolite, mi ćemo da platimo minimalnu zaradu. Dakle, država plaća 3 meseca minimalnu zaradu za 1.052.000 zaposlenih u Srbiji. Pa kada se to desilo, recite? I to sve iz realnih osnova. Pitam vas zato što ste spomenuli Sjedinjene Američke Države i Japan. Ne Japan, ali Sjedinjene Američke Države imaju tu mogućnost da štampaju novac. Dakle, taj Friedmanov helikopter money, kako se već zove, mi smo morali da damo iz nekih realnih osnova. Pa naravno, dakle, ovde nije reč o printanju para. To možda rade tamo u Americi, mada i pitanje je da li i kako. Ali ovde kod nas, mi ovde radimo na najodgovorniji mogući način. Nama udeo javnog duga u BDP-u ni sa ove 2 milijarde evra nije prešao 60% u odnosu na BDP. A 60% je Maastricht nivo, dakle, nivo gde cela Evropska unija kaže nemojte da idete iznad toga. Mi smo na 50% javnog duga u odnosu na BDP. Dakle, naše javne financije su potpuno dovoljno stabilne da podnesu ovaj teret krize, a da sa druge strane relaksiramo privredu. To je bila naša namera od početka i u tome smo uspeli. Mi smo, evo, mesec i po dana je trajalo vanredno stanje otprilike. Dakle, imali ste zatvaranje i restorana, kafića, krojača, obućara, svih onih koji nisu radili, a mere države da ih podrže u oporavku traju 3 meseca. Dakle, 3 minimalne zarade. I dalje, svi oni ne plaćaju kredite. Imate moratorijum na plaćanje kredita. Da ne zaboravim, 200 miliona evra fond za razvoj jeftini krediti po 1% kamate. 2 milijarde evra garantna šema preko poslovnih banaka. Za koje garantuje država. Dakle, u naredne 3 godine. Pa u naredne 3 godine sa grejsom od 9 do 12 meseci. Ali opet tu neki ekonomisti postavljaju pitanje država garantuje za moguće loše kredite. Bankama garantuje. Ali mi smo spremni to da uradimo. Dakle, to je veoma važno. Uračunat rizik. Apsolutno uračunat rizik. Dakle, mi smo svesni toga da od 2 milijarde evra neko će propasti. Neko neće uspeti da se izbori sa ovom krizom. Ali će najveći deo privatnika uspeti da se izbori sa krizom, nastaviti da raste, nastaviti da zapošljava, nastaviti da bude oslonac i stub razvoja naše ekonomije. Mi smo svesni da neko neće, ali mi smo svima dali šansu. Ja zato pitam i te ekonomiste, a kada se desilo u istoriji da Srbija da šansu na ovaj način? Pa nikada. Mi smo dali šansu svim privatnicima, podrazumevajući da državni sektor ostaje stabilan, tu nema otpuštanja, nije bilo smanjenja plata. Dakle, i na takav način smo doprineli održavanju ekonomske aktivnosti. Ali privatni sektor, po prvi put mu posvećujemo dužnu pažnju. I pogledajte samo reakcije. Šta kažu privatnici? Pa gledajte, to je stvarno, ako ste čitali vesti, ako ste gledali komentare ljudi koji su kontaktirali Privrednu komoru Srbije, stvarno su zadovoljni. Dakle, ne znam šta drugo je država mogla da uradi. Ako pogledate sve ostale, ne zemlje u okruženju, nego zemlje u Evropi, pa mi smo jedna od 2 ili 3 zemlje koje najviše dala svoje privredi. A znate šta je tu najvažnija stvar? Ako pogledate naš BDP u prvom kvartalu, dakle, u prvom kvartalu stopa rasta naše ekonomije je 5%. Stopa pada eurozone, dakle, svih onih koji čine eurozonu, 3,3%. Prošla godina, jedna od najboljih kod nas, dakle, 4,2% je bila stopa rasta na nivou godine. Pri čemu smo imali 6,2% stopu rasta u posljednjem kvartalu. Bili smo drugi iza Mađarske. U januaru 6,5% stopa rasta, u februaru 5,6% stopa rasta. Mi bismo prvi kvartal, koji je 5% bio, kao što sam rekao, išlo iznad 6%, bilo bi najuspešniji u Evropi. I zato je svaka prognoza i svaka projekcija našeg BDP-a do kraja godine, koga god da slušate, Međunarodni monetarni fond, EBRD, Svetsku banku, uvek bolja od ostalih. Dakle, projektuje se da će nemačka ekonomija pasti 5 ili 6%, Francuska 7 ili 8%, Italija 9%, Hrvatska 9%, američka ekonomija će pasti 4,8% ili 5%. Srpska ekonomija da će pasti najmanje, neka bude 1 ili 2% ili 3% koliko god, a ono što mi kažemo, da ćemo biti najverovatniji na pozitivnoj nuli. Pa zamislite taj uspeh. Dakle, još uvek važi ta procena, s obzirom na to da opet su neki rekli da je u ovom trenutku i minus 1,8, onoliko koliko je prognozirala Svetska banka, ipak teško stvari. Ali da vam kažem ko su ti ljudi. Ti isti su rekli prošle godine,
u prvom kvartalu, mi nećemo doći ni do 2,5. Mi smo imali 4,2. Dakle, to su ti ljudi koji ne znam da li žele dobro ili najbolje građanima Srbije, ali mi se svaki dan borimo za to da naša stopa rasta bude što viša. Zašto je to važno? Velika stopa rasta, visoka stopa rasta znači da imate nove fabrike koje ste otvorili, nove kilometre autoputeva koje ste napravili, da imate više novca u budžetu i za veće plate i za veće penzije. Mi se za to borimo. Dakle, prošle godine svi su nam se smijali i rekli pa da, ova godina nema šanse, imat ćete 2,5% i kraj. Mi 4,2. Smijali su nam se kada smo rekli imat ćemo prosečnu platu u Srbiji za par godina 500 evra. Evo, mi smo u decembru prošle godine ostvarili prosečnu platu u Republici Srbiji iznad 500 evra. Bila je 2013-14. 329 evra. Mi smo prešli i Crnu Goru i ostale zemlje u regionu, a bili smo zaostajali za njima u godinama koje su iza nas. I sada kada kažemo da, Srbija 2025, projekat koji je za nas od najvećeg značaja. Dakle, ajde, ostavimo to za nešto kasnije. Samo, toko, mislim, samo da završim. Mislim da smo pokazali da na odgovoran način vodimo našu ekonomsku politiku, da brinemo o svakom dinaru građana, da su naše javne financije potpuno stabilne, imamo devizne rezerve 13,5 milijardi evra, dakle, ni na koji način nemamo problema u funkcionisanju i to je ta razlika Srbije danas u odnosu na pre par godina. I to vam pokazuje koliko je opravdano bilo da prođemo teške ekonomske reforme, teške mere koje smo imali u prethodnom periodu. Sećate se mera koje je predsjednik Vučić započeo dok je još bio predsjednik vlade. Evo, mi kao rezultat tih mera 4 godine imamo suficit u budžetu, imamo smanjenje stope nezaposlenosti sa 25,9 u 2013. na 10-11% koliko je danas. Imate javni dug koji je potpuno pod kontrolom, dakle, to je promenjena Srbija, to su sada naši podaci, to je sada naša lična karta iza koje stojimo i zbog toga i jesmo atraktivna investiciona destinacija i stabilna zemlja u ovoj, a siguran sam da i vi priznajete to, najvećoj ekonomskoj krizi u istoriji koja je zadesila ceo svet. Sa nepromenjenim rejtingom za investiranje, što je takođe važno. Ali ajde da se vratimo samo na ove mere za trenutak. Dakle, kada se govori o pomoći, dakle, da li će doći do novih podsticajnih mera za privredne grane koje su najviše pogođene ekonomijom? Drago mi je što ste to postavili to pitanje. Mi sutra imamo sastanak u Privrednoj komori Srbije upravo sa predstavnicima i privredne grane turizam i ugostiteljstvo i s druge strane sa ljudima koji predstavljaju saobraćaj i logistiku, dakle transport i logistiku. Mislim da ćemo napraviti neki dogovor i izaći sa merama koje daju podršku upravo tim sektorima koji su više nego drugi ugroženi ili više nego drugi pogođeni koronavirusom, pri čemu samo da napomenem da već preduzeća iz tog sektora koriste sve ove mere, dakle minimalne zarade, odlaganje plaćanja poreza, krediti fonda za razvoj i tako dalje. I ono što je veoma važno, to je možda prvi ili drugi put da pričamo o tome, ono što je predsjednik Vučić nagovestio, mi ćemo u narednih 10 dana izaći i sa dodatnim merama koje su vezane za podsticanje novog zapošljavanja. Dakle, imate veliki broj ljudi koji je iz inostranstva sada došao u Srbiju. Želimo da ih zadržimo u Srbiji. Želimo i one koji su izgubili posao u međuvremenu takođe da podstaknemo i da ih zaposlimo što pre. Izaći ćemo i sa tim merama u narednih 10-15 dana. Tako da, sa te strane, ako pogledate, najodgovornije moguće, sveobuhvatno pokrivamo sve aspekte jedne krize. Trudimo se da unapred razmišljamo o tome i da na vreme reagujemo. I do sada smo bili veoma uspešni i mislim da će ove mere koje će biti usmerene ka podsticanju zapošljavanja, pogotovo zapošljavanja mladih i onih koji su se vratili i koji su ostali u Srbiji u ovom trenutku, da će dati prave rezultate i zato sa puno optimizma i prava radujemo se ekonomskim rezultatima do kraja godine. Hoće li biti potreban rebalans budžeta? Pa u ovom trenutku ne. U ovom trenutku ne, možda na jesen. Zavisi od toga kako nam prihodi budu išli. U ovom trenutku ne, vidjet ćemo. Ali rebalans budžeta nije ništa loše. Dakle, može samo da bude situacija da imamo neki novac koji smo dodatno zaradili, ako nam prihodi budu bolji nego što smo planirali. Da vas podsjetim, kao i sve što radi predsjednik, radimo tako da nam prihodi budu konzervativni. Dakle, da ostvarimo neku konzervativni scenariju, a uvek se nadamo da će biti bolje. Ako bude bilo bolje, taj višak prihoda sigurno ćemo znati kako da iskoristimo i samo u tom slučaju imat ćemo rebalans. Dobro. Kada smo kod mera podrške privredi,
ključno pitanje negde za sprovođenje ovih mera jeste kako doći do novca. Dakle, uvek se, kada se govori o uzimanju kredita, nekako slede kritike da se država ponovo zadužuje i tako dalje. Poslednju nizu kritika izneo je Dragan Đilas. Dakle, on kaže da smo mogli da uzmemo povoljniji kredit nego što jesmo. Dakle, da je trebalo da se zadužimo od MMF-a umesto da se zadužujemo na tržištu kapitala. S tim u vezi, Đilas vas je pitao da objasnite, dakle, zašto na kredit od, na primjer, 1,2 milijarde evra koji smo mogli besplatno da dobijemo od MMF-a, mi plaćamo... Besplatno, kaže Dragan Đilas. Da, kaže Dragan Đilas, besplatno od Međunarodnog monetarnog fonda, dakle, bez kamate, mi ćemo na to platiti kamatu 300 miliona evra. Drago mi je što ste mi dali priliku da odgovorim na to što je Dragan Đilas danas izgovorio. Ja sam ponovio neke papire ovde, dakle, samo na početku da ne ulazim u moralni aspekt ličnosti Dragana Đilasa, dakle osobe, samo da vas podsjetim, koja je ostavila dug od 1,2 milijarde evra građanima Beograda. Njegove firme su zaradile preko 600 miliona evra dok je bio na vlasti, ali da ostavim to po strani, dakle, ne ulazim u sve to. Podsjetit ću građane Srbije samo jedne stvari pre nego što vam odgovorim direktno ovo oko kamata, Međunarodnog monetarnog fonda i svega ostalog. Dakle, Međunarodni monetarni fond je sa Vladom Republike Srbije potpisao sporazum 2015. takozvani stand-by aranžman. Traju do 2018. i sad imamo još jedan sporazum koji je trenutno u toku sa njima. Dakle, Vlada Republike Srbije radi sa Međunarodnim monetarnim fondom već par godina unazad. Veliki doprinos su nam dali u reformama koje smo sproveli i tu nema nikakvih tajni između nas i Međunarodnog monetarnog fonda. Zašto vam ovo govorim? Zato što Dragan Đilas pominje Međunarodni monetarni fond sada, a 2011. dok je bio na vlasti, ta isti Međunarodni monetarni fond je potpisao sporazum sa Vladom Republike Srbije, mislim da su krenuli u septembru 2011. Već u decembru je taj sporazum raskinut, jer je Međunarodni monetarni fond tražio i veću transparentnost javnih financija i da se ne zadužuju koliko su se zaduživali i da ne troše pare, da ne bacaju pare i da ne vode Srbiju u bankrot kao što jesu i onda je Vlada Republike Srbije raskinula taj sporazum. Dakle, sporazum sa MMF-om 2011. godine traje od 2-3 meseca, a sporazum sada između nas i MMF-a traje već godinama. Pošto je i to bio komentar Dragana Đilasa, nećemo pare Međunarodnog monetarnog fonda zbog kontrole. Pa samo da vas obavestim, gospodine Đilas, mi već radimo sa MMF-om godinama unazad, radimo i sada, tako da sa te strane opet još jedna lažna izjava s vaše strane. E sad da vidimo ovo oko tog besplatnog novca i tako dalje. Kaže Dragan Đilas, imate priliku i zašto niste uzeli novac od Međunarodnog monetarnog fonda po kamatnoj stopi od 0%. Tako je. Kaže Dragan Đilas to, ali nije rekao koje zemlje i pod kojim kriterijumima možete da uzmete taj novac. Taj novac, to je jedna kreditna linija Međunarodnog monetarnog fonda, je samo za najsiromašnije zemlje na svetu. One zemlje koje ne mogu da funkcionišu same. Daću vam primjer. Evo ga, to je takozvani Rapid Credit Facility. Dakle, ono što je vezano za najsiromašnije zemlje sveta. I sad ću da vam kažem koje su zemlje sveta i koje zemlje na svetu dobijaju podršku Međunarodnog monetarnog fonda kroz ovu kreditnu liniju. To je Afganistan, to je Džibuti, to je Mauritanija, Tadžikistan, Burkina Faso, Kamerun, Čad, Kongo, Gabon, Malavi, Mozambik, Ruanda. Pa, gospodine Đilas, je li Srbija spada u ovu grupu najsiromašnijih zemalja na svetu? Pa ne spada. A to ste nekim slučajem zaboravili da kažete građanima Srbije. Dakle, još jedan put ste ih obmanuli. Da, postoji kreditna linija Međunarodnog monetarnog fonda za 0%, ali usmerena samo na najsiromašnije zemlje sveta. Dakle, Srbija i da hoće, ne može tu kamatnu stopu da uzme. Imamo dalje. Evo sad ću da vam kažem. Imate drugi instrument, samo naravno, to je neko mogu da pročita ko je želao se baviti time. Dakle, po kojoj kamatnoj stopi mi možemo da se zadužimo? Imate ovaj rapid financing instrument, takođe je usmeren prema onim državama koji imaju problem u platnom bilansu i koji nemaju dovoljno deviznih rezervi da plaćaju svoje spoljne obaveze. To nismo mi. To su zemlje u regionu, inače, koje su uzele tu podršku. To je Albanija, Bosna i Hercegovina, Severna Republika, Severna Makedonija i tako dalje. Od ovih zemalja koje su iskoristile tu priliku dalje u svetu, opet znatno siromašnije zemlje, zemlje koje ni Senegal, recimo, je to iskoristio, Sejšeli,
Togo i tako dalje. Dakle, zemlje koje su opet mnogo siromašnije u odnosu na Srbiju, zemlje koje imaju problem u svom platnom bilansu, zemlje koje nemaju dovoljno deviznih rezervi da mogu da opslužuju svoje kreditore. Srbija opet nije u toj grupi zemalja. Dakle, mi opet ne možemo da uzmemo tu pomoć jer ne ispunjavamo te uslove. Ali to je Dragan Đilas zaboravio da kaže. Imate ali po treću kojim uslovima vrstu, možemo? Imate treću vrstu, upravo sam to teo da kažem, završit ću sa tim, izvijam se ako sam malo u detalje otišao, ali veoma mi je važno. Dakle, izvolite, imate objasnim. Da jedan put, ali za svak da završim ovu priču zbog građana Srbije, to je meni najvažnije. Dakle, imate takozvani stand-by aranžman. To je treća vrsta pomoći. Mi smo to imali od 2015. do 2018. Sa uspehom smo taj aranžman završili sa Međunarodnim monetarnim fondom. Ukoliko želite da imate stand-by aranžman, evo mi ga ovde papir, dakle, tačno i jasno piše, cena tog kapitala, kada saberete za 2 milijarde evra koje su nama trebale da sprovedemo sve ove ekonomske mere zajedno sa uštedama u budžetu koje smo već napravili, je ne ispod 4%. Ne ispod 4%. A mi smo se zadužili 1,05% ako imate iznos oko negde oko 800 miliona, dodate 2% ukoliko su 2 milijarde u pitanju, dodate još 1% ukoliko ne vratite ceo iznos na roku od 3 godine, a mi smo ovde dobili na 5 godina i tako dalje, tako bliže. Imate neki servis, znači obrada kredita i sve ostalo, dakle preko 4% ode taj kredit. Mi smo 2 milijarde, i to je veoma važno, dobili na međunarodnom tržištu kapitala, izašli smo na londonsku berzu, kao ostale razvijene zemlje, i rekli mi hoćemo da se takmičimo. Hoćemo da dobijemo novac od reputabilnih investitora, da ga iskoristimo za naše ekonomske mere, da zadržimo i podignemo našu privredu, i da budemo jeftiniji od onoga što nudi Međunarodni monetarni fond. Mi smo dobili kamatnu stopu 3,125. 3,125. Samo da vas podsjetim, izvinjam se ako sam oduzeo vreme. Dragan Đilas, u njegovo vreme, kamatna stopa na desetogodišnju obveznicu 7,25%. Još jedan put, mi smo 3,125. U eri i vreme najveće ekonomske krize ikada, ista naša obveznica prošle godine bila 1,25, ako sećete. Dragan Đilas 2011. kada nemate ekonomsku krizu, majstor je napravio 7,25% je izdao obveznicu. Za 7,25% ukupno su građani Republike Srbije platili 1,4 milijarde dolara kamate. 1,4 milijarde dolara kamate. O kojoj vi, gospodine Đilas, pričate uštedi od 300-400 miliona, kad ste vi sami sa vašom odlukom koštali građane Srbije 1,4 milijarde. Da ne pominjem da iako je uzeo taj kredit, iako taj kredit vraćaju građani Srbije, njegove firme, da to nikad ne zaboravimo, su među vremenu zaradile dodatnih 600 miliona evra. Dakle, mi o tome govorimo. Pogledajte, malo pre ste imali priliku da vidite kamatne stope. Evo kamatne stope u vreme Dragana Đilasa. Ovo su na dinarske obveznice. Imate, ja mislim, i kod vas. Dakle, u nekom trenutku išle su preko 15%. Sećaju se građani Srbije tog vremena. Dakle, obveznice, krediti, kamate, sve preko 15%. Pogledajte sada. Kamata 2,15, 2,6. Ovde govorimo o dinarima, dinarske kamate. Pa, gospodine Đilas, malo je veća razlika između vaših lihvarskih kamata u vaše vreme, kada ste se vi bogatili, vi postali bogatiji, narod bio sve siromašniji i današnjih kamatnih stopa koje oslikavaju sigurnu destinaciju kao što je Srbija, stabilne javne financije. Ja mislim da tu samo ko želi da se bavi tima, sve je to već jasno da vam kažem. Samo što ja moram izgleda više puta to da ponovim nekome kao što je Dragan Đilas, dobro, ali nije mi teško pošto mi je to zbog građana Srbije. Rečeno je da odgovorite na to, pa evo odgovarate. A još jednu stvar bih voleo da vas pitam da odgovorite na to. Dakle, jedno od pitanja koje jeste postavio lider stranke Slobode i pravde jeste zašto država ne osnuje razvojnu banku, odnosno zašto prednost daje i favorizuje strane banke? Šta vam je podsvest? Dakle, to je prosto neverovatno. Sećaju se građani Srbije, ali očigledno za tim vremenom žudi i Dragan Đilas. To je ono vreme kada su Dragan Đilas i tajkuni kao što su oni dobijali jeftine kredite bez ikakvog pokrića,
a onda su državne banke propadale, kao što je Privredna banka, Agrobanka, Univerzal banka, sećate se tog vremena. E, pa izgleda da u podsvesti nekoj, opet Dragan Đilas želi neku državnu banku, da njemu, njegovim pajtosima da jeftine kredite, da to nikada ne vrate, da posle država mora da spasava i depozite građana koji su tamo, jer ja vidim u njegovom, i njegov izjav, on pominje da postoji 11 milijardi evra depozita građana, pa eto, jedan put mu oči zacaklile da on iskoristi taj novac za neke svoje kombinacije, a opet na štetu države. Dakle, podsvest je čudo, na svu sreću, sećam se ja, sećamo se svi mi, sećaju se i građani Srbije tog vremena, veliki broj državnih banaka tada je propao, veliki broj tajkuna uzimao kredite od njih, dakle, kredite bez ikakvog pokrića, oni su dobro prošli, banke su propale, to vreme neće da se kod nas vraća. Dakle, imamo stabilan bankarski sektor, imamo veoma likvidan bankarski sektor. Jorgovanka Tabaković i njen tim u Narodnoj banci rade sjajan posao, dakle, potpuno smo sigurni. Vidite i ovu najveću ekonomsku krizu. Prošli smo kroz nju moratorijum od 3 meseca na plaćanje kredita, bankarski sektor je izdržao, tako da po tom pitanju to su te ideje koje su vezane za neku prošlost, verovatno neku želju Dragana Đilasa i njegovu podsvest da se neka stara vremena vrate. Malo pre sam vam pokazao, dakle, laži i neistine koje su vezane za Međunarodni monetarni fond, govori čovjek koji je oterao Međunarodni monetarni fond 2011. Sad, eto, bilo bi dobro da od njih neki dinar uzmemo. A s druge strane, pokazao sam vam i kako stoje kamatne stope na njegove kredite, kako je bilo tada, kako je sada, na kraju krajeva i po pitanju visine plata, stabilnosti našeg budžeta, novih autoputeva koje gradimo. Mislim da građani Srbije jasno mogu da vide razliku. Ali tada je bilo besplatnih udžbenika. Danas ih nema. Dakle, zašto ste ukinuli besplatne udžbenike? Opet je to... To je opet tema Dragana Đilasa koji govori o besplatnim udžbenicima, a zaboravlja recimo da je u njegovo vreme, da su građani Beograda 2 puta ili 3 puta više plaćali vrtiće za svoju decu nego što je to bilo potrebno ili što je bilo regulisano zakonom. To on zaboravlja. Pa mi sada, to je da vam kažem, nije to malo novca, 25-30 miliona evra su građani Beograda tužili grad Beograd zbog Đilasove politike i sada je grad Beograd te odštete i te tužbe plaća. Dakle, dupla šteta. S jedne strane, plaćali ljudi više nego što treba, s druge strane, grad Beograd sada vraća taj novac, a s treće strane, pojavi se on i kaže, a šta beše radimo sa udžbenicima? A šta, majstore, radimo sa time što si ostavio 1,2 milijarde evra kredita i dugova gradu Beogradu? Šta radimo sa tim što je tvoja firma zaradila preko 600 miliona evra dok si bio gradonačelnik Beograda i što si nam ostavio sve te kredite koje mi sada vraćamo? Dobro, nije Dragan Đilas tema, ali u svakom slučaju odgovorili ste na ono što je on postavio. Pa meni jeste tema bila zbog toga što je... Jeste odgovorili na pitanja koje je on postavio svakako. Izvinjam se ako sam malo u... Ono što mene, gospodine ministre, pošto se bližimo kraju emisije, interesuje da li posle svega ovoga, da li će država korigovati na neki način program Srbija 2025? U ovom trenutku ne. Ono što zbog koronavirusa i vanrednog stanja mi smo realizaciju tog programa pomerili za par meseci, ali čvrsto stojimo iza njega. To je za nas ključan program. Za građane Srbije to je najvažniji program za budućnost. Dakle, da podsjetim građane Srbije, 14 milijardi evra je novac koji želimo u narednih 5 godina da uložimo u infrastrukturu, u jeftine stanove za mlade, u obrazovanje, u zdravstveni sistem, dakle, u zaštitu čovjekove okoline. Dakle, sve ono što treba da, u kanalizaciju i vodovod, kao što znate, sve ono što treba da podigne standard života građana Srbije, kvalitet života u našoj zemlji, sa ciljem da do 2025. do kraja 2025. godine prosečna plata u našoj zemlji bude 900 evra, prosečna penzija bude preko 400 evra. I to je apsolutno moguće. Mi taj novac već imamo delimično obezbeđen. Da vas podsjetim, Moravski koridor je krenuo da se gradi. Mi smo u rebalansu budžeta, malo pre ste pominjali rebalans budžeta, pre 3 nedelje, odvojili 3,6 milijardi dinara dodatnih za radove na Moravskom koridoru za ovu godinu, koji se radi, koji jesu deo Srbija 2025, a za taj koridor, kao što znate, znači mnogo i za Kruševac, i za Čačak, i za Trstenik, i za Vrnjačku banju, dakle, za ceo taj deo Srbije. Apsolutno smo posvećeni tome i ono što je meni važno, može samo na gore da se taj program koriguje. Kada kažem na gore, mislim na više novca da izdvojimo, jer kada pogledate trenutnu situaciju u svetu, veoma su važne te javne investicije. Dakle, koliko država investira, jer to privlači i povlači za sobom i privatne investicije.
te državne investicije hoćemo što više da investiramo, kako bi se i privatnici ohrabrili da investiraju više, onda je to pravi podstrek rastu našeg BDP-a, rastu naše ekonomije i ja se radujem tome sa puno optimizma gledam u godinama koje su pred nama, na koji način ćemo mi voditi ekonomsku politiku, ali veoma odgovorno, veoma pažljivo, dakle, ako treba da se zadužimo, zadužimo se, ali tako da ni u nijednom trenutku učešće našeg javnog duga u BDP-u ne pređe 60%, dakle, građani Srbije treba da budu potpuno sigurni i mirni po tom pitanju, a mi ćemo da se borimo za svako novo radno mesto, za svako postojeće radno mesto, za svakog privatnika, jer smo pokazali da na takav način vodimo ekonomsku politiku, kako bismo naše proizvodne kapacitete sačuvali i kako bismo našu ekonomiju pogurali još napred. Gospodine ministre, hvala vam što ste bili gost televizije B92 emisije Fokus. Hvala vam na pozivu. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz našu televiziju. Želim vam prijatan ostatak dana.